Ne bi ja to vama da radim. Nekako mi je mnogo nervozno, a? Šta ti kažeš? Pa da, jeste malo nervozno, kapiram, ali to... Čekaj, pusti me da završim. Znaš, rešio sam ipak da vam ne pomogu. Ja, ali Gojko, to je prilika da napriješ nešto... Nešto potpuno novo, kapiraš, eksperiment. Slušaj ga, eksperiment. Eksperiment, e. Pa ne bi ja to, znaš. Mogu mi glupa ta vaša muzika. Šta je to? Nešto dudu, c, c, tik, tik. I? Kura,